Došli smo na Liberty Market da popijemo kafu pre nego što odemo na večeru i da vidite samo koliki croissant ima. Ovde to je ovaj najnoviji trend gigantskih croissana. Kaže da ih nemaju stalno, ali evo pogledajte, jedan ovaj kolač košta 11 dolara. Liberty Market je sličan kao Chelsea Market u Njujorku, isto ručni radovi, džidža bidže, razne i hrana, puno hrane, razne prodavnice, mogli bi se ući. Počinjemo još jedan specijal bufe, Grand Plaza bufe, idemo! Iz nekog razloga ovde ton se nije snimio, tako da ćemo proći zajedno kroz sve ono što smo jeli na ovom azijskom bufeu. Od početka vidite da ima veliki broj sirove, velika količina sirove ribe, sušija. Uglavnom je azijska kuhinja, 90% vidite i da su Azijati ti koji kuvaju razne vrste sušija za ljubitelje ribe, sirove, ovo je raj. Naravno, moram da naglasim, i to sam rekla i tad u videu, higijena nije na visokom nivou. Tako da, to ako uspete da zanemarite, ovo je jedan izuzetan bufe. Ovdje vidite sve azijsku hranu, prolećne rolnice, dumplingse, pohovane krabe, ovaj pomfrit s nekim njihim zaočinima bio je odličan. Da, naravno, pirinač i nudle, vidite nudle kako svugde su ra... Mislim, i narod je malo kriv. E, ovo su nogice u nekom sosu, one njihove baš izgleda grozno. Supe, sve sa onim njihovim malim činicama i kaščicama kojima oni jedu. Ovde sa ove strane malo je gužva, pa sam prešla na ove nogice od krabe. Škampi, dodaci svi za škampe, ovo su neke školjke u nekom sosu, a ono pored njih je puding od vanile i čokolade, pa onda ovaj edamame koji je upao u puding, šta da vam kažem, žele. To je ta higijena malo manja. Ovo su salate i njeni dodaci, sveže, znači povrće. Nekuvane, vidite, pirin, pečurke, cvekla, pa onda suvo grožđe, pa onda makarone sa sirom, testenina. Malo je nabacano sve, ali ovo je jedan od jeftinijih bufeja, pa to je to. E, ovo je salata od svežeg brokolija, uopšte nije loša. Dalje nastavljamo s ovim malo kontinentalnim stvarima, znači pizza, cezar salata, piletina sa kukuruzom u nekom sosu, ovo su rebarca, pa opet malo nogica od krabe. Ovo je kukuruzni prepečeni hleb, nije bio loš. Škampi, ovo je u sosu isto od škampa. Ovo su zapečene školjke sa leve strane sa sosom od majoneza, tako bar pisalo, koliko se sećamo, desno je riba, isto, u nekom sosu. E, da, ovo je piletina sa pečurkama, ovo je bilo baš lepo. Piletina sa brokolijem, piletina u pomorandžinom sosu i ovo je neka junetina ili govedina u nekom sosu. E, ova stanica se zove tepanijaki. Tu ovaj gospodin, eto prvi koji nije Azijat, kuva sve što mu donesete na tanjiru, a to što uzimate da mu donesete se nalazi ovde sve sirove, meso, evo vidite meso sirovo, i povrće isto i škampi, da, meso, ima i pačetine, nudle, vi to sve stavite na tanjir i njemu, no, evo ga povrće. Dodaci. Ovde prelazimo na dezerte. Dezerti su, moram reći, prilično siromašan izbor. Čokoladne kocke, ovo nešto nedefinisano, ovo je mango uvek i naravno od šargarepe kolač. Banane, voće, kompot, voće. E sad to voće stavite na štapić pa umočite ovo u čokoladnu fontanu. Ne, iz nekog razloga ne može lubenica. A vidite koliko je neuredno. E, sladoled je jedina stvar koju nismo jeli zbog ovog. Svi guraju ruke unutra. Evo,
nismo hteli da davimo, nismo sami na večeri, sa snikanjem svakog tanjira videli ste hranu. Kratka ocena, od mene sedmica. Lično, ja nisam ljubitelj tolike azijske kuhinje, koje jeste, to je perfektno. Sušije, ribe, krabe, savršeno ko voli, to je to. Međutim, ima i mesa, ima svega. Kolači su onako najlošiji, ali to je u Americi već standard, tako da preporučujemo, iskreno vam kažem, ne znam u ovom trenutku koliko košta. Znaš koliko košta? Mislim oko $25. $25 je po osobi, ovi seniori sa nama će dobiti popust, 10%, to je važno da naglasite da ste senior. I to je, evo sad i Boban da vam kaže njegovu konačnu ocenu, svakako preporuka. Dobro večer i od mene. Dakle, čuli ste već, nalazimo se na drugom specijalu u Americi i ovo je pravo mesto za mene jer ima jako puno morske hrane, ima puno sušija, tako da sam, ja sam lično baš zadovoljan. Hrana je jako lepa, vrlo je ukusna. Slatkiše smo probali, slatkiši onako, nisu loši, ali nisu baš nešto posebno. Ono što mi se svidelo je voće i količina voća i čokoladna fontana. Dakle, možete da uzmete voće. Naglasili su da lubenicu ne treba gurati pod tu čokoladnu fontanu, ali sve ostalo možete da gurnete, da prosto čokoladirate i da jedete grožđe sa čokoladom, banane sa čokoladom i tako dalje i tako dalje. Dakle, što se mene tiče, ovo bih ocenio sa 7,5. Verovatno da bi ocena bila i veća, ali u odnosu na onaj specijal iz Las Vegasa, ovo je dosta više. U svakom slučaju, preporuka. Prijatno. Današnji dan nećemo mnogo snimati, danas je shopping dan, ali evo za ljude koje to zanima, a znam da ima vas koje vas zanima, mi smo došli ovim crvenim trolijem, odnosno metroom, do meksičke granice. Znači, ovo tamo je granica sa Meksikom. Sad hvatamo autobus dve stanice, mada možete ići i preko ovog mosta peške, ali s obzirom da je sunce i daleko, mi smo odlučili da idemo dve stanice autobusom do tržnog centra koji se nalazi na meksičkoj granici i to je outlet. Znači, outlet koji ima snižene cene, velike su popusti, ako bude nešto zanimljivo, snimit ćemo. Prva stanica zna se doručak, ovaj put IHOP ili onaj ko ne zna, International House of Pancakes. IHOP doručak, ovo vam je kombinacija za 55+, tako se zove, sve vam je $10. Ja sam uzela hash browns i naravno chicken and waffles i sos honey mustard. Evo da vidite u Ralph Laurenu šta je popust. I za $20 možete da kupite nešto. Konkretno u ovom slučaju farmerke. A majice su 3 za $60. A ovo vidite, znači outlet je klasičan. Svugde sve, ono, sniženja. Na sajtu pogledate šta je trenutno na sniženju. U Tomiju je sniženje sledeće. 40% na sve, a ako potražite još $100, još 10 dodatnih popusta koji se sabiraju. Znači 50%. Kao što vidite, napolje je pao mrak. 8-9 sati šopinga i mnogo kesa pored nas. I pun ranac. Mi smo u Meku, došli smo da probamo razliku između srpskog i američkog Meka, to ću vam snimiti. Ovde vidimo dupli cheeseburger i quarter pounder with cheese. To je umesto njih, oni to imaju umesto Big Maca. I da, ovde Boban pokazuje piletinu i nageci. Naravno, morali smo da uzmemo ranch sos i ove ogromne sokove, naravno diet Coca-Cola i sok od pomoranđe, pomfriti su im ogromni, uz njega ide ranch i naravno pite koje su pečene nisu pržene, tako da su mnogo lošije od naših.